Alo. Alo. Ej, gde ste? A, dobro, dobro, ja rekao da nije nešto, da ne dolazite. Pa, ko šta zna. Okej, okej, ajde, vidimo se. Važi, ajde, vidimo se, ćao. Evo, kad sad ulazim. E, nema mi. Pa ja rekao, sad si dobro čkola, šta će ti zagriska? E, pa je. A evo ti. Ja i onako ne sedim. Evo ti... Jarko, zove da vidimo što... Aj! Da poludiš, ništa drugo. U kraju smo išli za njena kola. U kraju smo išli... A ono što si... Samarđića, jutros na dijagnostičara dovedem kući. Da dođe, da vidi kako... Reakciju, da, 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 da. I ne mogu da verujem, mislim... Mesec dana je kod njih. Da, da, pa da, ono što smo pričali. Nerviram se i kao da sam siso vesno, da tako se ponašam. Ljudi, bre, radim taj posao, nemojte... Da, da. Da me glupirate, da, radite me blesa. Što kaže, aj mene što se ne razume, pa može da radi šta hoće, a... Iš... Onaj mali, ulazio je povremeno, 11-ica, ulazio je povremeno. Nisam ga... Samo se pošišao, ima je malo dužu kosu. Ka, ne mogu sad... Onako, zapamtio sam ga, tako malo deluje kao bucmasto. Sam ima dužu kosu, pa malo drugči izgleda. Ovo je dobro što ova sedmica ima. A, ovaj mali, a... Faul, bre, faul sudija. I čoveče, dovedem ga ja, ali pazi, ali poslednji put kad sam oterao auto, kažem lepo, slušajte, ujutru, kad vam dođe dijagnostičar, tada, ostavite auto na... Da, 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 stoji, da, da. Inače, pazi, ja znam da oni parkiraju unutra. Da, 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 da. Zbog, znaš, krađe i da, to. Da, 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 da. Okej, okay, opravdano, mislim, njihova stvar. Ostavite ga napolje. Da vidite reakciju. Da, da, reakciju, da. Razumem. Jutros, neće da pekne. Ja juče odlazim po auto u 4.20, 4.25. Neće da pekne. O, sve. Razumem. A on je, to je prepucavanje preko hemofarma, to je... I taj ALD koji je vlasnik preko njih. Da, da, da. Vlasnici auta. Razumeš problem. Znači, ljudi, problem je elektronika. Kaže, mi smo priključivali, kaže, laptop, dijagnostiku, kaže, ne pokazuje grešku. Ja kažem, nemoguće. Ne može da bude, nemojte, mislim, ljudi. Pa to, pa za nas, Fiat Bravo. Da, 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 tako smo mi sa Bravom imali problema sa elektronikom, da. Te molim vas, razumete, izlazi mi hill hold, izlazi mi error, start, stop, razumeš? Da, da, da. Hiljadu... Ovi matori neki. A, pa vidi, čak nemaju ni brojeve na dresovima. Kako to mogu, kako mogu da igraju? Pa ja ne znam kako mogu tako da igraju. Ne, pazi, oni ovo su bili plavi, pa su navukali zeleni da ne budu... A možda i to isti dresovi, pa da, moguće i to. Da, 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 da. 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 Izgubili prošlo, par fos, da, da, da. 3-0. Pa dobro, pa. Vukli sudiju i... Pa, da.
delegata. Pa kaže delegata. Da. A kaže delegat bio onaj glavni valjda komesar za za ligu. Pa da. Da, gubili su 2-0, tako kad je prekid. Kao domaćini. Bravo, dečko, bravo, dečko. Ajde, Pavla. Igra ovaj mali. Druga strana, ne, Maks. Ovo je nepotrebno, je. Mislim, dobro je faul nepotreban, mislim. Ma da. Je li nađaše? I doveda smo ga... znači sede on odmah, ja kažem, ne daj Bože sad uvali. Da, da, zamisli sad uvali. Pazi, ja uzimam juče auto, 4.25, 7-2 puta, on neće. I ja mu svirnem da dođe, on se vrati, sebi upa. Jebote, ja kažem. Ja kažem, slušajte, pa kaže, ako hoćete, ostavite. On mi juče kaže, neću, ja kažem, teram kući, da vidimo ujutro šta će. I dođe, četiri greške spacu. Da nema on neki senzor protiv tebe, taj auto. Možda kad ti sedneš ima odmah, ne da tebi da ga voziš. Filipe, tako ne može da se kao da vol, ni u snu. Ni u snu. Ni u snu. Da je bar bila žabica, znaš pa... Nit jako, nit precizno. Mlađe snage. Na levo krilo njega ne. Mlađe snage su na terenu. A, onaj, da. A onaj nije. Da. Naprasno goji, gubio i ono. Ma, da. Igre, Ljubo, igre, Ljubo! Visoki ovi. Teško će njima glavom da, da ga zabide. Kako ga promaši je. Ne valja, ne valja. Gde će Stefan? Aj mi sad objasni šta je tražio. U istom trenutku smo i ti ja gde ćeš Stefan. Pošto sam ja pored tebe da reagujem na njega je. Ne, ali bez razloga čovjek, pa da, igrač pored njega. A, dobre, sudija! Lakše, malo je. Vidio, to je dva put i onda će morati da skakući. Umeš? To su ti fazoni. Ajde! Offside. I tako da smo se mlatili... Ja sam to muku mučio sa Bravom dok smo vozili, isto se elektronično... Isto, nešto mi je vuklo struju, šta je vuklo struju, nemam pojma. I znači, što kažeš, nijedno jutro nisi siguran kad si idu da će upali, neće upali. I probali smo i otkačenja li alarm i ne znam, i menjao akumulator i sve, i na kraju sam ga i prodao tako da nismo provali uopšte šta je kvar. Baš Bože mi sreće. I što ti kažeš kad je došao, kako bi ja sam molio Boga da upali? Da. Vid sad ovo. Vid sad ovo. A ne, ne, ali ova dvojica ne odlučni. I ova dvojica puštaju njega. Ja bih počistio tu loptu, što mu daje? Da on. Ajde ja da je uhvati, razumeš? Thank you.
Ajš. Malo, malo. A bolje rečenje bilo vam na levoj strani, bio je slobodan čovjek. Raković igra Rakovića i Hajduk. Hajduk, a? U isto vreme. Ovo su neki penzioneri. Pa nisu uglavno. Penzioneri, ali... Uglavno. Da. Odbrana su penzioneri. Da, da. Buja da je tu. Kažem, ne igra i loša. A mislim da bi mi morali ovo lagano da dobijemo. Lob, lob. Toho! Tako je. Bravo! Tako je. Ali u liniji, tačno. Hvala, slobodno pohvala. Bravo, Maksa. Imate nešto da izjavite u kameru? Ja ne smijem da kome... Što? Kriminalac. Pa dobro, vjerovatno u terminu. Sljedeću ide u PKB. Da. To je teška utakmica. A oni ispred njih. Da, da. Pet. Imaju pod više. Ove dve utakmice moraju da dobiju. U stvari sve do kraja bi morali da dobiju. Pa, da. Mor. Dobro je. Dobro je cenio. Čemu? I blesav, ne, ali blesava je lopta bila. Dakle, znam, ali znaš gde je bio? 7 metara, 7 dobro, metara. Jest, ali je blesava lopta bila. I šta je da je bila Sreća te kontra, ovaj lopta bila. Je, nije spoljnom, nego unutrašnjom, pa je bežala od gola. Op, dobro, dobro. Dobro, dobro, dobro. Ajde, da nisi zglob. Baš je nezgodno. Da, da. Are
bravo, bravo. Odlično. Nema nikog, nikog nema. Evo tek sad pa kako napadne se ovo. Danas počeo. Pa, 17. minut je. Sad ne znam. Sad ću da... Koliko je sati baš. Jes? 11 i 18. Sama. Ako? Ajde. Pazi dvojica. Filip igra. Bravo Cvele. Evo ga. Ne. Ja. Šteta. Šteta, bilo bi lepo. Ja, kako sad mogu da igraju? Prošle nedelje. Ne znam, pitaj. Ja, šta ima? Pa pitaj. Došao ovaj besan naš. Nije ni išao na piće, ništa. Filip. Iduće, prošle nedelje. Koje piće? Preselo je. Prošle utakmicu nisu bili ni za vodu, a ne za piće. I drva bez vode. Ćoće, čoće. To je činjenica šta je. Bravo, bravo. Maks igra! Šut, bre to, šut! Tako, tako, dobro. Dobro je. Ne komplikovati i praviti sebi. I onda išli tamo vamo i sve na brzinu. Trebali smo da parkiramo do kod Lidla i da prošetamo malo, pošto imamo posle u Lidlu. Dok smo njega, mislim, nismo ga dovezli, do ga vratio, pa kaže, sad imam, vidim ja kako on gleda. Znači, elektronika je u pitanju. Da, da, da. On to ne može da reši. Razumeš, i sada zvaće auto Čača, razumeš, da vide kod greške, da vide kod greške. Normalno. Četiri greške. Pa pazi, jel to ovlašeni se? Ovlašeni se. I ne može on to reći. Da, bravo, Filipe, bravo, Filipe. Stani na loptu, bre, stani na loptu. Jebo te, Bog. Ne mogu da gledam. Dobro. Daj mu crveni, bre! Čekaj, napolj. Tamo će on njemu. Jevo. Ajde, daj golmanu žuti. Šta će golman tu? Šta će golman tu? Šta god daje. Pa kako vezimo što je kapitan. Pusti, pusti to! A diro ovo. Sviro je, bre, pa jevo. Izašla, izašla lopta. Thank you.
Bravo, Maks, bravo, Maks. Druga, Pavla, kada ćeš na prvu? Evo. Bravo, bravo. Tako je. Sam verovao kako je ispred njega, ali znaš kako je kasnije, Pavla? Izbisa. Odlično. Odlično. Deco, treba da iskupiš posle utakmice. I kažeš, ajde, svi koliko ima ćoškova. Na igralištu da klečete i da kažete... Šta nije išlo? Njeno nisu bre pripremljeni bili, kao da su svi popadali bro. Pogledaj kako trče se. Ne, pogledaj kako trče. Dobro, njihovo bunjište, ovde oni drugačije igraju. Ma da, ovo znaš kako je. Razlika je to prirodna veštačka trava. Nisi naviko da igraš na prirodnoj. Ali dobro, pazi, ko zna da igra, on zna da igra. Pa dobro, jes. Bez zaletanja, bez zaletanja. Stefan, ja. Za njih faul. Pa ja ne znam ko je napao. Ne znam ko je, da se... Igrači. E, pisalo je na... Je pisalo igrači, ovo? Ona da. Dopuna kao. Je tako, da. Razumem. Ekipa... Napade. Ekipa napala... Da. Sudi i delegaci. To ovaj half šutira, ovaj pozadnji. Ovo je opasno jako. To je ovaj ljuti što se svađa. Ovaj što dobije žuti. Kada ti svoj ugao. Bravo, Stefane. Skoro po sreći. Ali dobro, sve je bolje od ovoga. Šta je bio, pa tvoj igraš te gurno. Od ljudi. Umalo da mu prođe ispod. Da, ovo je bilo nezgodno. Pa sudija pokaži. Pa pokaži bre, jevo. On gleda u glavnog sudiju, šta će glavni sudija da kaže. Ovo je, on viče mu, spusti ruke, ovaj ga vuče, i dalje vuče rukama. Ima var, možemo, da napravimo ako treba. Gala. Bravo! Svaka čast. Kako je pala lopta je. Da. A da nije pala. Samo nastavi, Vile! Sudija, gledaj bre iza leđa šta ti se dešava, jebote, Bog te jebo. Jest, nije. Paul je bio za njih. Zakasnio je. Ko je bio pored njega? Ovo je malo, zakasnio je, ali je išao na lopu. Paul bio za njih. Što je, razumeš? I to je još klizeći.
može da... Samo može da... Imaš dvojicu. Stefane, kako ova lopta prođe? Ne sme ovako da ide, ovaj mu ide nogama, išao mu nogama, da. On ide rukama napred, treba je nogama, razumeš? Pocepat će. Pavlaka igra! Ja. A ne, tako je. Prijatelju, rvanje na drugom terenu. Dobre! Rvanje na drugom terenu. Pogledaj. Ma filo. Šta se bunite kad samo rukama drže? Šta se bune? Samo rukama je. Samo rukama bre, i po nogama. Da, i po nogama. Aj, Filipe, redi da daš gol sad odatle. Bi dao gol i jaj. Kako onaj mali oda po levom? Levak? Je li? Hmm? Nije levak? Ko? Ovaj mali. Što je šutno onda? A, onaj desno krilo? Ovo je 11. A, ovaj mali, aha. A ne znam, moguće. Nisu mu ni više. Levo mi je. Da. Jeste, jeste, da. Deti kapuljač. Ona ne mora, ona ta ne stavlja u sred zime kapu. Nije ona stavlja. Koji faul, breća priča. Košu. Dobro se kreće, ali ne znam što mu ne daju loptu. Ne znam. Levo, Filipe! A ne može to tako da prođe. Tako da prođe ne može. A ovdje ovaj čovjek levo sam. Offside, bre, tiši, 16, bre, to. 16 metara. Šta čekaš, bre? 16 metara je. On, zastavica mu stoji u levoj ruci. Pa dobro. Ne mogu da verujem. Pa dobro, levo ruk, čovjek. To negativno. Levo ruk. Negativno. Daj, Galiću, ne zavitlava, jeva. Hvala, kaže Filipe, hvala. Si bez obraza. Nema nikoga, nema.
Ti ga Filip sam. Polako, polako, polako od noge. Tako je. Ali opet nema nikoga u kaznenu. Korna. Vidi, pogledaj. Ajde, sad malo žuti karton. Popiješ i... Golman će dobije žuti karton. Pogledaj. Koji su obuzdovani? Ja ne mogu da verujem. Da, ovo je žuti karton. Dobar C. Bravo, golmane. Bravo, golmane. Ode to u aut. Četvrt. Čim sunce sine, ono je toplo. Kako bilo pored kola, bre, to je... Ali ovaj, u hladovini hladno je. Ne znam, nije koliko sad. A vidiš, sad ne duva vetar. Da, prestoji vetar. Kako duvalo, da, nije sunce ovako izašlo. Da, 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 čudi me da nije viknuo. Mogu je gota mu da, pa ba. Što se ovaj mali 11-ice toliko vraća pozadi? Mnogo. Šta, šta on igra? Stalno napred. Šta on igra iza Galića i Filipa, mislim. Nepotrebno. Priđi mu neko, nemam kome loptu da daje. Aj, pa uđe. Bravo! Bravo! Bravo, Mare. Bravo! Tako. Evo, se ne brani. Popravljamo gol razliku.
Mare, trojka. Treba davati golove što više. Dobro, mislim, ali... Kad ih je krenulo, onda... Da. Ne koriste. Kome ovaj baci loptu? Zađi u njega! Zađi u njega! Marko, igraj! Vetar zaustavlja loptu njima. Je. Da, da, njima zaustavlja. Tako, tako, tako. Kome? To je Filipu, ali je Filip već prošao bio. Za leđa mu brao loptu. Thank you.
u oči, sklonite se vi. Riskantne lopte, Bože. Da, da. Jeste, diro, bro. Kraj da bude. Ma nije još 44. minut. Pa je se povredio izgleda. A, glop. Ovaj malo pre što je tu. Tačno, u 45 je svirao. Da, da.